Meni je sve jasno. Šta se radi, kako? Kad sam videla, ja kad sam videla sinoć neke stvari, meni je sve jasno. Šta se radi, kako? Uvijek je bilo nepravda. Zašto? Oni su za meni divili, ja malo deša. Ja sam reality zvezda. A oni samo za jednu sezonu, više nisam izumljivi. Ko će gledati slobodno na sledeće sezone? Niko. Pa možda oni ne žele više da ulaze. To je njihov govor, ne zanima me. Pošto oni ucenjuju, ja nikog ne ucenjuju. I ne uslovljavaju. Ja znam što sam potpisala i gde sam došla. Vidi nam papuču. Pokojnog Turčana. Ja sam se jučer raspakala jer je šest, znam da je duša do šesta, da kada svaki šest, ja kad znam da je prošao šest, ja da kao ujebate mi se... Sada kralo je neće spavati. Imaće psihičku totogu, kao što sam i ja imala. Jer kad sam rekla sinoć za što, odmah sam dobila povratne informacije da šmrčam kokain, da sam u onom realitiju dobili belo da šmrčam, da ne znam ko mi je dete napravio, da nosim kopile, da sam bolesna, da imam 12 dijagnoza. Otkud su pustili na zvučnik tvoj razgovor? Pa eto, vidiš. To nije nikad mislim. Pa nikad.